Dobrodošli na kanal Fighter. Ponovo smo u domu kod vašeg jednog od najmiljenijih gostiju koga volite da slušate, Mihajla Ulemeka u Staroj Pazovi. Svaki dan mogu da pričam, ne vredi, srpski narod ćuti. Zašto oni ćute, koga se oni boje, šta se tu dešava u srpskom narodu, ja stvarno ne znam. Ali takve otimačine, to je strašno. Onda mogu vam još nešto kazati. Ti ljudi, ajde što kaže, ne boje se Boga. Pa kakvog Boga? Dojuče su oni pričali da Bog i ne postoji. Ali što ti ljudi se sad busaju u prsa, da su oni školovani, da su oni eto imaju mašu s nekim diplomama, ukradenim, otetim. Svi su oni sada u skupštini i u opštini pismeni. Ja znam devojku koja nije imala ni imala je završenu srednju. Ja fakultet, kad je zaposlili u opštini, morali prvo da je kupe višu školu da bi je zaposlili, jer je bila u početku u stranci, na ovoj Srpskoj naprednoj stranci. Ta Srpska napredna stranka je toliko dovukla ti diploma, falš, o tome će više gospodin Crnomarković. Ali to je jako velika sramota, ti si video malo pre, bio moj sin tu. On je diplomirani profesor biologije i hemije. 5 godina išao na fakultet, nije za 4, završio je za 5. On ne radi nigde. On ne radi nigde. Prvo zato što je sin Mila Ulemeka, Mila Ulemek mnogo priča, mnogo laje, a ja ću pričati dok sam živ i lajati dok sam živ. Drugo, šta ćeš ti, budalo jedna, ti išao 5 godina, ja za 7-8 mjeseci završi, moje završi za 3 dana, ode i uplati, kaže mi vozač iz opštine. Mile, znaš koga sam danas vodio u Beograd? Ne znam, Sikijevu čerku. Šta si vozio u Beograd, šta ima veze? Kaže, vozi me tu i tu, kad ja tamo, fakultet. Verovatno taj Union iz Beograda, to je univerzitet Unio Nikola Tesla, ima istureno odelenje u Mitrovici. To vodi, u Mitrovici vodio je sin ovoga Trive Ivkovića, bivšeg upravnika zatvora. Sin se zove Slavko. U međuvremenu on je postao dečko profesor, docent, doktor, ima 3, neke 4 titule, šta ti ja znam, dečko ne zna gde je levo, razumeš? Jedva je završio i osnovnu školu, ajde srednju je moro, već usput je to bilo, jel? Odjednom čovjek je docent, doktor i šta ti ja znam. To su, taj univerzitet, taj Ivković Triva i njegov sin su bili i pritvoreni, koliko dana ne znam, taj univerzitet čujem da je i zatvoren, oni i dalje, te diplome sve treba da se pokupe. Sve treba se pokupe da se povuku iz upotrebe. Ljudi su na odgovornim rukovodećim mestima s tim diplomama. Na odgovornim rukovodećim mestima. A moj sin, šta je on, samo profesor biologije i hemije, jebo to. Budala, bio 5 godina. On 5 godina nije mogao da nauči. Ovi ljudi za par meseci, za mesec, 2 dana, tu jedan o kojem će moj prijatelj više pričati, za 8 meseci, brate, postao diplomirani ekonomista. Diplomirani ekonomista. Nema tu, brate moj, nema zajebavanja. Dobro je dok ne kupuju diplome za hirurga. To bi bilo opasno. Ili za električara. Pa vidi. Što kažu, kad si mangu, kupi diplomu za električara. Pa idi radi ako smiješ. Vidi da ti kažem, nisi ti siguran i za to. Da. Evo ova Miljkovićeva i Belijukova ekipa. Ovo što su oni radili, to su oni počeli sa praksom prvo da vidi da li bi oni mogli da budu, viš da su sekli ljude tamo i otvarali i gledali to. Pa verovatno bi oni kasnije kupili diplome, znaju da seku,
Razumeš? Da. E sad su se posle morali da melju, pa da bacaju, malo je falilo i tiče vapa da. I to čuda, razumeš? To malo Strašno. Fali po Beogradu, tako da nije to sigurno da neće sutra neki... Imali smo mi, u stvari, jedna je otišla u penziju, jedna i danas, lekare koji nikad nije, niko upazio i nije vidio njihove diplome. Dva lekara mi imamo, nikad niko nije video. Ova jedna je donela potvrdu da je pohađala fakultet u Prištini, a ova druga je donela iz Bosne, ova isto takvu neku potvrdu. To je to slučajno joj izdali, jer kad je bežala iz Sanskog mosta, ovaj... Sve je izgorelo, samo uspela da spase marke. Tad su bile marke 92. godine, to je uspela da spase i to su doneli, a ovo drugo je sve izgorelo. I diplome, i lične karte, pa su onda oni izmišljali imena i čak je ona bila doktor u Staroj Pazovi. Otišla je u penziju, dobila uverenje da nije normalno. Žena je pretrpila rat, znaš, bilo je tu 2-3 napada na kazan i vjerojatno se jako mnogo opekla i to je uticalo da je ona, što bi rekli Dalmatinci, prošvikala. Ima toga. Da. E sad ja bih dozvolio da moj prijatelj Mile Plavšić dopuni mene oko ti... Kroz lični životni primjer. Tako je. On je čovjek da ga malo ja predstavim. E da, najbolje će biti. On je čovjek koji je rođen u Kovilju. Njih dva brata su. Ne mogu ja da kažem Mile Plavšići Roma ili bogati, šta ja znam. Celog veka se bavili poljoprivredom. Mile Jureći koje kakve koviljske i novosadske kure nije uspeo čak ni da se oženi. Ali je zato uspeo da stvori jedan zavidan stočni fond. Mile Plavšić prvo radi jedan human posao. Mile Plavšić nije ga sramota da muze magarice i prodaje mleko. On ne priča, ovo ne priča, on prodaje to relativno i jeftino. Jer ja znam pošto prodaje gospodin Simić. Ne mislim ovog momenta da ogovaram Simića, ali... I Zasavice, direktor. Da, ali on je napravio čitavu priču od toga. Mile, da, jest, industrija. Mile to prodaje mnogo jeftinije. Mile zna da je magareće mleko lek za mnoge dečije bolesti, a čak i ove. Mile se s tim bavi i on je zadovoljan kad on danas proda 2 litre mleka, dobije 6.000 dinara, 3.000 litra mleka. On dobije 6.000 dinara, on je prezadovoljan, on je jako skroman čovjek, ja sam kod njega bio u kući par puta. Njegovi objekti za stoku su, nisu ono savremeni sa klimom i ostalim, nego su prosti, ali funkcionalni. Uvek čisti objekti, kako on to čisti, vjerojatno traktorom i onim, ja ga to nikad nisam pitao. Kuća mu nije velika, mala je, ali sam bio i u kući, jako čisto. Vjerojatno čiste te njegove kurvetine što dolaze, ali je čisto, uredno. I kod Mila, brate moj, Mile je 50 godina prisutan na toj adi. I sad je doživeo... Pričamo o Krčedinskoj adi ili kako je vi zovete Koviljskoj? Tako je. Krčedinska ada. Tako je. I sad je doživeo da ga bitange isteraju i da on... Ne zna šta će, on inače svake zime dotera ta goveda i hrani kod kuće i šta ti ja znam, ali od ranog proleća do kasne jeseni, do zime, njegova goveda su na adi. Na svojoj zemlji. Na svojoj zemlji. Tako je. Da su oni njega isterali, bilo je tu problema da ta njegova goveda izađu pa naprave štete u Gardinovcima, pa su ljudi tamo, ej Mile, nemoj, znaš ovo ono, onda je bilo, aj dobro, daću ti ja 300 kila kukuruza ili 100 bala sena i šta ti ja znam, deteline, šta upropaste,
ali nikad to nije bilo neki reči i neki. E sad je tu bilo, pričat će ti on, sad je tu bilo i pucanja i svega i tuče i on je sad sa tom svojom stokom u Kovilju. Znači ne može da ode na, na Adu, a pre nego što nam, ja mislim da, da ste vi, Mile, dosta obavešten čovek. Ko su ti nasilnici koji terorišu Milenka Plavšića ili da nam Milenko priča o tom? Vidi, meni nije teško, meni nije teško da se ja ponovim, ali ja vidim da ti mene ne slušaš. Ti si vjerojatno već u Beogradu, otputovao si. Ja sam tebi rekao da su to tva rođena brata. Jedan je borac u tom kavezu. To je na početku emisije bilo, tako je. Na početku, pa nije to bilo braća, pre šest godina, to da. Je bilo pre sat vremena sam ti pričao. Boga braća sati, Lončar, sat i braća dobro. Lončar, dobro. Braća Lončar su pokušala 2018. pa onda 2021. su pokušala njih na silu da isteraju. E tad se umešao taj advokat iz Nove Pazove, tad se umešao i ja i mnogi tu i mi smo to... Oni su od političara SNS-a dobili tu stoku, je li tako? Dobili su stoku i tu su stoku držali u Beški. Pošto nisu imali dovoljno hrane, oni su njih puštali po obodima sela i ta njihova stoka išla po baštama. Pravila čuda, čak je ta njihova stoka i crkavala i šta ja znam, i onda im neko kaže, nemate prave štale, nemate ništa, što ne terate Nadu? Oni kad su oterali Nadu, vide oni tamo Plavšić ima 30 ladi i ne zna da su njegovi, ovaj ima 40 ladi, oni počeli da kradu te ladi, da kradu konje, to će ti reći ovaj... Njemu su ukrali jako mnogo i šta ti ja znam. I tu je došlo i do pucanja i do tuče. Međutim, to se stalo 2021. ili druge, ne znam tačno. Stalo se da bi oni sad preko Marijana iskoristili Marijana kao poslanika i sad se ponovo vraćaju u tu priču i sad su uspeli njih da isteraju, čak mašući nekim nevalidnim papirima, nekim falš papirima, su uspeli da ih isteraju. Odlično što si ponovio, zbog mene i Seninih gledalaca, sad imamo dobru najavu. Sad smo se svi, obnovili smo gradivo. Nikakav problem. Hvala gospodine Mile. Hvala i tebi. Gospodine Plavšiću, Milenko Plavšić, Milenko, šta se vama događa? Čudne stvari. Najblaža reč. Čudne stvari. Do 2018. nismo imali problema. Znali smo koliko ima sta stoke, koliko imam ja, koliko... Ja sam išao i noću. Kontroli su mog čovjeka što je bio tamo, imam kućicu. Koju su mi četiri puta obili ti braća Lončari, uskrnavili. Mislim, tamo sam čak i od opštine Indije, dok su bili ovi drugi, dobio i panele, napravljena struja i sve, bilo je frižider. Znači, jedan sam deo zaključavao, a drugi nisam, tu gdje je hrana u frižideru, toliko godina išao mogu, ako je gladno, mogu da jede. Bilo je lepo ograđeno, znači kad sam imao preko 100 moraka, preko 100 kokošaka, i onda deca su mi najdraža kad dođu, vide piliće koji nisu nikad vidjeli, morke, jaja idu kupe sa mnom i... I ja sam njima smeto, što ja sam i noć u jedan, dva, kad se meni ne spava, ja upalim nivu ladu. I ugasim je na kilometar, ja od Kovilja do Gardinovaca ne palim svetla noću kad idem. To je čudno. I ja sam njima smeto, što sam ja dolazio tu dan. I onda me taj Ilija, oni su doneli neke krave iz Vračevog gaja, ko je kupio, oni pričaju da je to Vučićevog brata, pa Vučićeva, pa, jer to je sve laž. Ja mislim da je tako laž. Imalo... Tako se pokrivaju. Da, tako se pokrivaju. Da. I ja sam išao sa pašnjaka, nosio sam jedno prase, prijatelj za poklonim, imao sam oko 100 komada svinja tamo. I oni su nosili krave i pošto ja sam već u Bregu, tamo u selu Gardinovci,
čovjek se vratio u rekvep s kamionom i ja izađem traktorom i... Nisi još, ja kažem, tim... Ferika, vole, Ferika. Evo ćeš mi pomoći, pošto ja vodim uvek puline. Pa sada prase ne iskuči, da puline ubacimo prikolice i pomogu čovjek. Međutim, ide taj Ilija. Ja sam mišljio da se rukujemo zdravo, kako je. On me šamario jedno 4-5 puta. Ja u traktoru se idem. Jer kaže zašto? Ništa. Viče nešto. Ništa. Ovo, kaže, sve ću vas, kaže, ko viče ništa raz pašnjaka i poubijati. Ja znam koliko ću robiti za vas, kaže, 40 godina. E, ja kažem, njemu vidit ću. I ja sedim u traktoru, ja sam već sedio u traktoru i krenem i on kolima za mnom i sad ispred mene i pukne dva puta ispred mene. I ja nastavim traktoru. I on kola... Puca? Da, iz pištolja. I ja nastavim i on pred mene, ja nisam mogao da izvijem odmah i zakačim njegov auto. I pobegnem desno. I onda kao on triput preko mene pucao preko kabine. I ja on preko jedne strnike, preko ovoj, nisam nastavio asfaltom. I ja prijavim policiji. I dođu policija kod mene, sedeli smo... Sini, koje policije? Novosadskoj. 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 Jer je to bilo na... Pošto nije izašla, to je opština Titel. Tudi smo... Pa nije izašla, onda Novosadska. Izašli i došli kod mene. Uradili zapisnik. Da, sve sedili kod mene jedan dva sata. Sve liči na pokušaj ubistva, da. I kaže Mile, oni meni kaže, Mile, možeš ti da voziš kola tvoja, kao ja moja? Moram ići u Stup, u Novi Sad. Mogu. Ja polako, oni ispred mene i ja za njima. I teren, odem u Stup, tamo sam bio za jedno 3 sata. Posle ponoći, napili su zapisni i do danas ništa. Koliko je vremena prošlo? Peto, 2018. koje je bio... To je, boga mi, 5 godina. Evo. Pre 5 godina, na vas je pucao čovek, sigurno postoje čaure, postoji ko zna kakvi dokazi, pucao je čovek... Ništa ne postoje. Sve iz vaše priče ovo liči na pokušaj ubistva, zaštićenog snagatora iz partije i... I ovo... Jeste vi postavili nekog advokata, nešto? Ništa, sad ću da vam ovo iskrati. Mi smo prijavljivali i meni, i Miretu Marcikiću, i Baću iz Garinovaca, i svim ostalima, ali nas trojica smo najviše imali goved. Pokrali su nas svake godine. Čak ima moju skelu koju smo kupili na... Uzeli su nam i skelu i ne daju. Ne daju, ja mislim. U policiji sam najmanje u Indiji 10 puta. Bio sam u Mitrovici u policiji. Postoje zapisnici u policiji Indije? Da. Po kojima se ne postupa? Ništa. Isto, koliko godina? Pa isto u 2020. Ovo je, onda kreme... Da pređem, bili smo i u Mitrovici i sve. Onda smo bili i u Rumi, Burduš, nakupac konja, koji je krao sa njima zajedno, pa su noću to obarili. Niko da danas nije mrdno. 2020. Ubijano je najmanje 25 ladi ženski koje smo ostavili za priplod. I... Čim je ubijeno? Oružje, malokalibarska puška koju je Lazar iz Kovilja, takozvani futbaler, ovoj... Kako se prezivao? Ta sam sečita. Veselinov, da, Lazar Veselinov, dao im je, to mi je on lično ispravio. A iz Beške su mi rekli isto moji ljudi, jer ja imam... Kad god nešto oni prljavo rade, njih vide na dvogled. Oni ne znaju da... Jer ja sam prvo tamo toliko godina, znači, nikom ekser nisam uzao. Ekser
a ne da uzmem prase ili tele ili... Mnogi su se vladili kad im ugine tele od mojih Kovilčana. Nije njino. Nije, njima nikad ne fali, znaš. Nikad ne ugine. Znači, toliki je strah. Da. Da. Pa jeste. I onda kim je na kraju, doneli su neki 200 ovi moravki, svinja. Tu su jedno drugom krali. Čak sam u jednim svincu u Kovilju vidio na dva mesta. Jer oni zajedno kradu, pa onda jedno od drugo kradu. Taj Lazar i ovi Ilija i Dane. Ovo, kod Garavog sam vidio dve krmače, to su njine. Ovo, a meni su pokrali i poubijali, ne znam koliko. Od 25 krmača, ovo, pa i više. A prasice ne znam. Tako da imam, poslije mi je Veselinom dao, on mi je rekao, dao im je poluautomatsku pušku. I onda su mene optužili da sam im ja ubio 7-8 krava. Napolje su bile u vataru. A to su oni poubijali, jer je njima mnogo uginulo. Pa da bi opravdali sebe, da im je neko poubio. I meni uzmu oružje, pištolj, lovačku pušku, 12-kinju i karabin, 8.57. Na proveru. I kad sam ja to je uzeo, da li Ilić, inspektor iz Titela, ili Lilić, ne znam, ali sam vidio odmah u razgovoru, kad sam ja rekao da su oni poubijali, a kaže, kao, ako ti znaš, pa znam, kaže, pa ti znaš ko je, ja ne znam i nisam. I kad me ponovo nazvao, kaže, Mile, tvoje oružje je čisto. Ali pre toga sam isto bio na poligrafu, da sam im upalio traktor, pa kućicu, pa neki auto, ne znam ni ja šta već. Samo nešto izmišljaju. I ja sam bio dva puta na poligrafu. U Inđiji sam bio, jedan je korektan čovek, dobio sam da nisam uopšte kriv i da... A u Novom Sadu mi se nisu sviđali. Na poligrafu. Jer Mile, moj prijatelj Ulemek, zna toga i celog Duleta koji je radio na poligrafu. Ja sam bio još 86. na poligrafu, ne zbog neke krivice, što sam trebao da nešto radim i to je lična moja stvar bilo i Mile zna. Tako da ne znamo šta ćemo i kako će se završiti, ovo je žalostno. Na koga se oni pozivaju kad vam prete? Pa eto, na primjer, ja ne znam, na Vučićevog brata, na Vučića, šta će da Vučiću krave, mislim, ja sam glupost je, mislim. A s kim ih viđeš, jesi ih vidio u nekom društvu? Sa nekim političarem, sa nekim... Nisam, ne mogu to da kažem. Nego oni su to dobili tamo i rade šta hoće. Rade šta hoće, kažemo... A to bez leđa ne može. Ništo. Pa oni ne kradu sad, oni otimaju. Oni otimaju. Ja sam 25. novembra, ja i Sretan Kočijašević išli da mi pomogne da isteramo krave. Istarali smo, da li su njina dva juneta ili nisu, brojeve nisu imali, oni kada su njina, u redu. I od jednog mog iz Kovilja neki rade Živanov, koji radi prljeve posloje sa njima, ima par njih tu iz sela što rade prljeve posloje s njima, kradu zajedno, otimaju. I nazovu oni policiju, mene na nadvožnjak kod Kovilja, policija, u civilu su bili, zaustavi. Da, čije su krave moje? A onda sam terao oko stotine, da li preko stotine, ne znam, sa teladima. I tu sam provao jedno 2,5 sata, možda i 3. Zaustavila policija, oni zvali policiju, pa onda javnog tužilaca, tu su nas, da izvinete na izrazu, zajebavali
provocirali, pa kaže on kao da sam ja njima ukro ta dva juneta. Dva juneta? Da, sam. Da. Pa rekao, ovaj, kako ću ukro, kad smo se pre 10 minuta dogovorili, kad odu kod mene kući, natovarim u prikulicu, vratim vam. Iako nisu ubeleženi, ja ne znam da su njih. Znači, životinje moraju da imaju brojeve. Jako mi je krivo na ovu vlast i na policiju, na pojedine policajce što rade prljave poslove sa njima. Sad taj predsednik opštine Inđija, ne znam kako mu je ime. Gak. Sad hoćeju neke balone da uvedu tamo na Adi, da postoje pa da dižu 50 metara. Pre neki dan smo isto zvali iz Indije. Kao, neće to smetati. Pa mi znamo kad sa dronovima rade, onda konji da se poubijaju, beže. Sa tim, kad na njima lete i... ja ne znam šta će biti. Kaže, odobrio Zavod za zaštitu prirode im je odobrio. Šta im je odobrio? Pa to je rezervat koji je začećen Evropskom konvencijom, šta ti ja znam. Mi ćemo se žaliti svim institucijama koje mogu da nam pomognu od ovih prljavih poslova pojedini ljudi. Mi ne može... Evo, mnogi su i prodali krave. Ja neću prodati, jer nek me ubiju. Šta? Ja sam to zapatio. Ja niko nisam uzao. Na moje zemljište ne mogu da odem, prete. Ne znam, ja kažem svima ljudima dobre volje, koji možda mi nam pomognu svima, ne samo meni. Jer nije tam... Mi se nećemo, mi ćemo tražiti da idemo i do Vučića. Da vidimo koji podržava, kakva je to vlast i policija. Ja ne kažem da su svi policajci loši ljudi. Ovo je čudo, ovo je zbuga traje. Ovo je kriminal nad kriminalom. Ovo je otimačina. Znači, oni meni uzmu. Mi smo skelu kupili nas 10. Oni kaže da je otac njih učestvovao. Nije učestvovao, lažu. Jer kad smo mi isplatili nama novaca, nije trebalo više. Njih je otac samo dao za gorivo, kad je bilo vezik odostaj, pa je dao za gorivo, za pente, za malo jače motore. Pa mene pre neki dan zovu iz Austrije. I kažu, Mile, pa šta se to kod vas dešava? Jel treba televiziju da dovedemo iz Austrije? Pa iz Hrvatske me ljudi zovu. Koji su Hrvati bili kod mene na Dane stočara, ali mi tamo pravimo svake godine Dane stočara. Pa bude po 300 ljudi čoveč. Ja pokoljem moje prasice, pokoljem moje debele svinje. Znači, kuva se gulaš, zakoljem dva teleta. Znači, ja ne želim na to i ja u tim uživam. Sa mnogih strane su mi bili ljudi i sa fakultetima i ne znam koje svrhe, samo svi su uživali kad dođu tamo. Sad je tamo ruglo. Ne smijem ja na moje da ode. Oni prete, prete, prete i dokle će do prete. A država okreće glavu sve vreme. Ma, loš zakon. Za mene je to loš zakon. Uveli su oni zakon da može lopov da ti uđe u dvorište, da ti uzme šta hoće i da mu ne smiješ ništa. Da. Je li to država ili pljačkaška država? Ja ne znam koja je. I kako da se... Ja vas opet ponavljam. Svim ljudima i medijima i svima kogod... Kod mene može svako da dođe u ponoć i ako kaže da je to njegovo, ja mu poklanjam sve. Znači, volio bih da dođete do mene pa da vidite i da... Snimite, ali to samo može, što moj prijatelj Mile kaže, ludak može da radi, a ja u tim uživam. Jer meni je lakše sa životinama nek sa ljudima. Što ja kažem, ljudi su kvarljiva roba. Životinje su iskrenije. Iskrenije. Da.
Hvala, ovo je bio Milenko. Plavšić, još ćemo pričati. Nadamo se da je naš kanal dovoljno gledan, da će ovo čuti. Ovo zaista... To treba da čuje Evropa. Da će ovo čuti mnogo ljudi i pogotovo oni koji se bar nešto pitaju da o tom zlu se stane koliko može na kraj. Ja bih se malo nadovezao samo na to sve. Ja sam pričao, nije ovo prva priča, bila je na KTV-u i sad kod vas. Ja sam pre toga pričao i o Deliblatskoj pešari i još ovo ima tamo dole. To traje već 2-3 godine. Niko iz ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, eto sad je došao za te 2-3 godine i drugi ministar, to jest ministarka, bio je Nedimović. Niko nije, ja se slažem, brate moj, da lepo dođu, pošalju mi poziv da se javim u tužilaštvo, u policiju, bilo gde, pa da kaže, čekaj Mihajlo Ulemeku, kakve ti to, dakle ti dobijaš te podatke, kakve ti podatke imaš, kakve ti papire imaš, kad ti to pričaš. Jer ovo nije naivna priča, ljudi, ovo nije naivna priča. To je, on sad može da proda sve ta goveda i te magarce, on to može da proda. Lepi su to novci. Ali ne postoje pare koje se neće potrošiti. Šta će on dalje? Šta će on dalje? Šta će dalje taj Mile Marcikić koji ima i ženu i decu i šta ti ja znam, domaćin čovjek koga sam sreo i na fijakerijadi, ima i fijakeri, konje i šta ja znam. Šta će taj Baća iz Gardinovaca? Šta će ti ljudi? Njima, eto, Bog je dao tu adu, narod koristi, zahvaljuje Bogu i koristi tu adu i odjednom se nađe, u redu je, ja nemam ništa protiv ni te dvojice, nema ništa protiv, ali imam protiv vlasti. Da se vlast uopšte ne oglašava, niti tu miliciju interesuje, niti tu opštinu interesuje, niti tu mesnu zajednicu, ni tužilaštvo, nikog. Čekaj, Mile Ulemeku, ne možeš ti da pričaš prazne priče. Hajde, daj da vidimo šta, gde. Ovo je sve nezvanično. Ovo je sve nezvanično. Ovo sad vidjet će u Austriji, u Kanadi, u mami, mamino, jel? I kaže, šta se to dešava? Ali mene niko iz Stare Pazove, 7 km Inđija, to je na terenu Inđije, mene niko iz Inđije nije pozvao. Ej, čemu ti to pričaš? Čemu ti to pričaš? Kakva je to priča? Šta se to radi? Ljudi Boži, pa znate vi koliko je 100 krava? 100 krava puta 500 kila. To su tone mesa. To su tone mesa. Mi ne znamo šta jedemo. Ali bukvalno ne znamo šta jedemo. Ja sam otišao na najlon pijacu u Novi Sad da kupim jeftine konzerve. Sardine za radnika. 100 dinara su u prodavnici, 55 dinara su na najlon pijacu u Novom Sadu. Kaže taj meni, pošto ja to imao sa radnika, voli te sardine i to, a ja opet sam to saznao preko drugoga, što bi ja sad ne kupujem, ja 5. Ja odem i kupim celu onu kutiju od 50 komada, jel? I on ima za doručak, razbije 2 jajeta, uzme jednu konzervu, 2, stavi malo luka, šta ti ja znam, naseče i lep doručak. Tako i večera, ako nije ništa, jel? Nisam mu ja spremao, na salašu je tamo i šta ja znam. Kaže on meni, da koga ti kupuješ to kad kupuješ toliko mnogo? Da kupujem za radnika. A da ti budem iskren, pojedem i ja, to su iste koje... Pa kaže isto sve, samo nemoj da ti ja pričam odakle to dolazi. Ja njega i ne pitam. Jebe mi se odakle ti nabavljaš, da li ukradeš, šta radiš. Pa kaže, kad kupuješ, imam, kaže, jako jeftine kobasice. Šta ti to znači jeftine? Kaže 260 dinara. Čekaj, brate, što me zajebavaš? 400 dinara, to je bilo pre par godina, sad su cene već otišle. 400 dinara
ne najjeftinije meso. Najjeftinije meso 400 dinara, kako ti onda napraviš kobasicu za 260? A on meni kaže ovako, Jelička mile, a ko tebi kaže da tu ima mesa? Ko tebi kaže da tu ima mesa? Pa šta ima majku ti jebem? Pa kaže ima soje, ima kaže industrijskog krompira, ima kaže tu koje kakvi još začina i to kad se sve smućka, to se ga... To je vegetarijanska kobasica. Evo vidi još je jednu strašno. To mi jedem. A prodaje se evo vidi svi... još jednu stvar. Sedim kod moje, pre par godina, kod moje nećake u Kovinu na Slavi. I njen muž radi u Novom Sadu. Tamo je on, ima neku rođaku u Novom Sadu koja radi na carini, ona je tamo neki od direktora. Tu smo se mi upoznali, priča ovo ono. Već sam ja počeo malo da drobim po tim vašim televizijama. Kaže ona, lepo vi to sve pričate, ali kaže, ne vredi to ništa. Što? Kaže, vidite šta se meni desilo. Šta? Zovu mene jedno jutro pre radnog vremena, ajde hitno dođite na carinu. Ja čim sam ušla tamo u taj deo carine, gdje je ta takozvana ranžirna rampa, gdje se vagoni ti otkačinju i šta ja znam istovaraju, osjetila sam neki smrad. Ali dobro, nisam ja gledao, jel? Šta je bilo? Kaže, stiglo je iz Nemačke za Matijevića svinjske glave. I jedan vagon je, kaže, nije radilo hlađenje i kaže, usmrdila se. Pa kaže, šta ste mene zvali, zovte njihovog predstavnika da vidi? Pa kaže, daj vi to obavite, šta smo mi? Ja, kaže, zovem direkciju njihovu i pošalju oni čovjeka. Kaže, daj šta ćemo s tim, daj to da se napravi zapis, da se spali. Šta da se spali? Pa da se spali, brate, to je već počelo da se osjeća, da smrdi. Gospodju, nemojte vi sekirati, to ćemo mi ostovariti, otirati u firmu, sve će to srpska stoka pojesti. To su reči žene iz Novog Sada, znači ja se kunem u sve živo i mrtvo moje, to su reči kod moje nećake na Slavi u Kovilju, žena mi tvrdi da je predstavnik Matijević, to je Matijević došao iz pizde materine, eno sad se vraća i u Hrvatsku, kupuje zemlju, taj ne zna šta nema u Srbiji, sad je kupio tamo zadrugu u Negoslavcima i ne znam šta je sve pokupovao tamo, koliko hiljada jutara zemlje. I lepo njegov predstavnik kaže... I hotele u centru Beograda kupuje. Kupio je i najjače lokacije u centru Beograda. Što ne bi kupio? Da. Zašto ne bi kupio? Zašto kad ovde možeš, brate moj, da kupiš, jer Vlahović upropastio prilikom privatizacije toga, upropastio Srbiju. On je sad na Kopaoniku svake godine. On drži slovo. Drži govore. Zašto čovjek uzeo ni kriv ni dužan, postao milioner i što ne bi pričao? Postao milioner, što ne bi on pričao? Plavšiću je ceo kapital, 100 krava i 130 magaraca. A on ne zna šta će s kapitalom. Onda mu se Plavšić poželio, on će kasti, ej, daj dođi sutra, ti to isplatim, to pobiji u pičku mater. Šta to njemu znači? On ne zna čovjek šta će s parama. Mi imamo, ja sam kafanu otvorio 80. godine. Moja kafana je radila toliko dobro sa muzikom, to zna cela Stara Pazova, tu nema laganja, ja ne mogu pričati na pamet. Kod mene su dolazili iz cele opštine Stara Pazova, čak su taksisti iz Zemuna zvali, ej Mile, radiš, imam neko društvo, hoće se vesele, ti radi muzike, ja sam radio i do 6-7 ujutru sa muzikom, znači uvek sam imao dobru muziku, uvek je to radilo jako dobro. Zašto je kafana tad bila moja puna? Znali su da šta jedu? Ne. Zato što je postojao srednji stalež. A da. A gde je sad tebi srednji stalež?
Onaj ko radi za platu, taj razmišlja dva dana pre nešto primi platu, razmišlja gde će je potrošiti. Jer zna da nema dovoljno. Koju će on rupu zatvoriti? Vidi, ja kad sam radio u domu zdravlja od 70. do 80. Ja ne da sam lepo živeo. Donesem kući toliko para, ostavim ženi, ona sve poplaća, ima da se jede ceo mesec, se obuče i još ostane meni za koje kakve bićarluke. Razumeš? Sada nema srednjeg staleža. Sada imaš ovo. Ovi gore, koji ne znaju šta će s parama, i ovi dole, koji ne znaju kako će bez para. E to je prava istina o državi Srbiji. Ne bi oduzimo... Da. Pa sve će ovo biti jednog dana jako zanimljiva istorijska građa, što bi rekao neko pesimistički ako ga preživimo, ali budimo optimisti. Miloš Crnomarković, inače doktor istorijskih nauka, izuzetno obavešten čovek o tome. Miloše, prvo bih vas pitao, čuli smo baš uznemirujuće priče i od Mileta Ulemeka i od njegovog imenjaka Mileta isto Plavšića. Kako funkcioniše taj mehanizam? Vi ste neko ko to može da sagleda. Odakle je ta neverovatna moć, to igranje sa ljudskim životima? I kome su ti životi povereni? Evo da krenemo baš od opštine gde vi živite. Slažete ili... Naravno. Da. Naravno, ja bih se nadovezao samo na priču gospodina Ulemeka, ili vi, čini mi se da ste rekli, nije moguće da postoji među lekarima kupljenih diploma. Da vam kažem, nisam siguran da ih nema. Pogledajte sebi Izetbegović, koliko god dogurala je do redovnog profesora, do direktora kliničkog centra, i tek posle 20 ili 30 godine otkrije se da nije ni magistrirala, a kamoli doktorirala. To je jedno. Druga stvar, mene su zvali iz Austrije, kad reče gospodin Mile, njega su zvali, ili gospodina isto Mile, jel? Da je. Iz Austrije. Da. Zvao mi jedan prijatelj, Željko Injac, slušao je ovo naše, smo bili na KTV-u pre dve nedelje, i moj brat Marjanović. Oni meni kažu, vidi Miloše, ti da si ovo pričao bilo kom Austrijancu, nema šanse da bi ti poverao. Ali eto, kod nas je takva situacija, tako da prosto, lako je proverljivo, što kaže Mile, kad neko proveri svako naše slovo, a kamoli reč ili rečenicu, i nema nikakvih problema. Pa evo, ja bih počeo od moje izjave, upravo na pomenutoj televiziji od pre dve nedelje, inače gostovali smo u istom sastavu, kada sam ja rekao da je naša opština, odnosno opština Stara Pazova, crna tačka na političkoj mapi, odnosno političkoj karti Srbije, na tom stanovištu i sada stoji. Vidite, sa stanovišta kadrovskih rešenja, to su ljudi sa dna kace, sa dna društvene lestvice, društveni talog. Ljudi koji u najsmjelijih slovima nisu mogli sanjati da će postati ovo što su postali. Mislite čak i na predsjednika opštine? Ićemo redom. Svih ćemo se dotići, da. Šta im je zajedničko, moram i to ponoviti, to sam i rekao i u prethodnoj emisiji. Prvo, sumnjive diplome. Drugo, stečaje nekretnine i pokretne stvari. I to za vreme bavljanja politikom. I treće, pohlepa. Mislim da ste vi govorili, gospodin Mile, nikad dosta za ovu porodicu. Nikad dosta. E, vidite, ja se često onako zamislim i pitan se, pa šta smo mi Bogu zgrešili da zaista bez greške biramo ljude sa greškom? Nismo mi birali, ali neki jesu. Neko ih je delegirao. Svi mi znamo ko je džokej ovde, a reći vam kasnije ko stoji i ko je mogao stajati za njega da dođe na mesto o kome je mogao samo sanjati. Znate. Mi danas u Pazovi, ponovit ću i to, živimo vreme po onoj Andrićevoj. O kome pametni ćute, budale govore, a fukara se žestoko bogati. Nažalost, naša opština je paradigma, odnosno primer za mnoge opštine, ako ne i za sve, gde vlast drži Srpska napredna stranka, odnosno naprednjaci. U smislu da ni jedan jedini funkcioner nije dostojan funkcije koju obavlja, odnosno koju vrši. Pa evo ću početi sa gospodinom predsednikom. To je taj famozni džokej. Tako je, tako je. Pogledajte ko nam je predsednik opštine. Evo da ja ne bih mnogo govorio, ja ću vam pročitati samo blic, recimo od 1. novembra 2012. godine.
imate naslov, ruke uvis, ovo je predsjednik opštine Stara Pazova. Osuđivan za krađe i falsifikate, optužen za šverc. Možete izumirati ako vam treba, ili prosto da pročitam deo teksta samo koji... može. Hvala. Kaže, na listu spornih kadrova nove vlasti opisao se predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović zvani Džokej, kojim su se često bavili policija i tužilaštvo, osuđivan je za krađe, falsifikate, a sada ima optužnicu i za krijumčarenje. Đorđe Radinović je u ime Srpske napredne stranke rečima, ali i plakatima doslovce se garantovao poštenu vlast i borbu protiv lopovluka, razbojništva i korupcije. Ova karijera, bar prema sudskim podacima, počela 13. novembra 1984. godine, kada je Radinović osuđen na kaznu zatvora od jedne godine zbog učinjenog krivičnog dela teške krađe. Radinović je opštinski sud u Beogradu samo dve godine nakon, isto zbog krađe, osuđuje na 5 meseci. Nakon ravno 12 godina, 1998. godine, opštinski sud u Velikom Gradištu kažnjava novčano zbog dela nedozvoljena trgovina. Idemo dalje. Iste godine je osuđena kaznu zatvora od 4 meseca zbog falsifikovanja isprave. Kroz godinu dana, oktobra 1999. godine, osuđen je na zatvor od 6 meseci zbog krivičnog dela teško delo protiv bezbednosti saobraćaja. A onda u Radinovićevoj biografiji sledi pauza do 26. marta 2008. godine. Tada su mu prilikom pretresa kuće oduzeti kamion cisterna, pumpa marke Honda, 3 plastična creva za pumpu i mobilni telefon. Priveden je i saslušan, a posle sprovedene istrage 3. decembra podignuta je optužnica za krijumčarenje. Ovaj sudski postupak nije završen. Govorimo o vremenu kada je pisano... 2012. Tako je, vreme kada je... Tako je, kada je izabran za predsjednika, nažalost. Predsjednik opštine Stari Pazar. To je novi predsjednik. Tako je, a posle Gorana Jović. Dobro. Prema saznanjima Blica, advokat predsjednika opštine tražio je sastanak sa nadležnima kako bi se dogovorili o uslovima za sporazum o priznavanju krivice. On je 5. decembra 2010. godine osuđen od strane Osnovnog suda u Sremskoj Mitrovici na zatvor u trajanju od 3 meseca zbog nasilničkog ponašanja na sportskoj priredbi. E, sad vidite dalje. Imamo NIN. To je 7. februar 2019. broj 3554. Strana 11. Pod naslovom lokalni šerifi, od ranije poznati policiji. Strana 10, na strani 11 i 12 bavi se biografijom dotičnog gospodina. Tako da ne bi čitao ponovo, sliče su informacije. Šta imamo dalje? Pogledajte ovu situaciju i paradoks vremena u kome živimo. Čovjek polaže zakletvu za predsjednika opštine da će se držati slova zakona 2012. godine, a protiv njega se istovremeno vodi postupak, krivični postupak za šverc nafte. Abnormalno. I onda sam ja tu izveo napravio jednu malu analizu gde ste imali, ovo je list iz 2008. godine, gde je bilo negde oko 39 zakazanih glavnih ročišta. Naravno, 11-12 izbjegao i tako dalje i tako dalje. Gospodin Mile mi reče kasnije da je ovaj postupak i završen čak u njegovu korist, da je dobio ovaj spor, što je svojevrsan nonsens, pravni, politički i svaki drugi. E, idemo dalje. Vidite, sad kad pogledate s jedne strane, takav čovjek, znači luzer u svakom uređenom i normalnom društvu, već je treći mandat predsjednik opštine. Neverovatno. Ja se pitam gde je on sada. Ako može tako se dopuniti, stave karijere. Gospodina Crnomarkovića, kad je postao predsjednik, onda su svi njegovi predmeti odlagani i stajali su kod gospođe Ružice Nikolić, predsjednice suda, koja je i dan danas predsjednik suda. Kog suda? Stara Pazova. Aha, dobro. Da, opštinskog suda u Staroj Pazovi, jer to su sve niža krivična dela koja su na opštinskom sudu, nije on bio na višem sudu. To je sve dela do 10 godina zatvora, a do 10 godina zatvora sudi opštinski sud, preko 10 godina sude viši sudovi. E, sva su te predmeti stajali kod Ružice Nikolić, da bi on... Tu ću vas sad slagati, 2000,
20. 21. To je sve zastarilo i on je naplatio. On je čak naplatio odštetu od države Srbije. On je čak naplatio odštetu od države Srbije kao predsjednik opštine Stara Pazova, koji je takav kakav je, ne preza ni od čega, znači ni od čeg ne preza, to je čovjek, nažalost, ja sam učestvovao u njegovoj kampanji 2012. godine, 11. učestvovao sam iz razloga što agonija opštine Stara Pazova traje od 91. godine, 90. godine. Predsjednici opština su sve gori od gorega, sve ljudi kojima ili smo znali poreklo, ili nismo ni znali ni ko su, ni šta su. Druga stvar, mahom su to ljudi koji su iz Nove Pazove, a Nova Pazova je nastala 1946. godine isterivanjem Nemaca, Švaba, jer do 45. godine, do kraja rata, to je 46. U Novoj Pazovi su sve bile Švabe, samo je bile dve srpske porodice, Jakšić i... Kako se zvala ona vojačka pevačica? Jasna Kočijašević. Kočijašević i Jakšić, dve srpske porodice i dve slovačke porodice živele u opštini u Novoj Pazovi. Ovo su ostalo bile sve Švabe. Kad su Švabe isterane, pobegle, već šta je bilo, Tito je doveo Dalmatince, Bosance, Kordunaše, Ličane, Srbe, naše, jel, doveo na teritoriju opštine Nova Pazova, to je ne opštine, selo Nova Pazova, podelio im te švabske kuće. I odjednom, svi ti Novopazovčani koji ne znaju, pola njih ne zna ni gde je Surdu, gde je Belegiš, ne zna problem Stare Pazove, jer evo šta se desilo, sad ja sam malo se ubacio, ali mora se ubaciti, evo šta se desilo. Pazova je niska i jednog momenta je bilo tu neko izlivanje kanala u Lenjinovoj ulici i tamo gore prema stanici. Oni, brate, prebacuju iz jednih kanala u drugi. Ja kažem, ljudi, otidite tamo i tamo, tamo imam začepljenje, probite to i voda će otići. O, ti sve znaš. Pa ja znam zato što sam rođen u Staroj Pazovi, što živim ovde, to je bilo pre 10 godina, 12. Ja živim ovde 60 i kusor godina. Ja znam svaki kanal koji je prokopan u Staroj Pazovi, koji je prokopan u ataru Stare Pazove, koji je prokopan prema Obedskoj bari. Ja sve te kanale znam zašto služe, zašto koriste. I onda je to mene nateralo da ja kažem, dosta je sada ljudi koji imaju dva pišanja u opštini Stara Pazova da budu predsjednici. Daj, brate moj, da bude čovjek iz Srema koji zna probleme Srema. Jer ja znam problem moje kuće, a ne znam problem komšije. I ne interesuje me. I ne interesuje me. Komšija zna svoje probleme, ja znam moje. E tako i predsjednik opštine treba da bude odavde. E sada, ja lično sam znao da on nije neko rešenje. Jer ja znam Džokeja jako dugi niz godina. Ja i Džokeja znam. Ja ga znam kao lošeg čoveka. Ne znam ga ja kao dobroga. Krao je on i ranije. On je obio vikendice. Pazi, vikendice obijaju klošari. On je imao brata jako dobrog čoveka. Vozio je u sanitet godinama u Staroj Pazi i nažalost umro je, razboleo se dečko, išao na dijalizu i umro. Divan jedan dečko. Ovo je jedna klošarčina. Ovo je jedna klošarčina koja je, ali sam, nije bilo tada nikog drugog. Tu se guzio neki Miljević Bogdan. Pa brate moj, ako ću ja izabrati Miljević, ne ja, ako ćemo izabrati Miljević Bogdana, pa onda brate bolje neka bude taj iz Nove Pazove, tad je bio ovaj Mojić. Onda bolje neka bude Mojić, bar znamo da je privrednik i to. Ali i Mojić je bio, i onda rekao, ajde da bude naš čovek. Međutim, naš čovek je nama jebo mater za ovi 10 godina, 11 vladavine. Tako da se ja nikada iskajati neću,
Ja kad god ustanem ujutru, tamo mi je spavaća soba i kad izađem odande, prolazim pored ikone i ja stanem pored nje, prekrstim se, kažem izvini Bože, ali pogrešio sam debelo sa džokejom, jebo mi je debelo majku, ako ništa, pa mogu je bar da mi zapusti sina. Nisam ja tražio od njega ništa. Da. Ne, jebo mi je debelo majku, a sad... A vidite, ovakva moralna, intelektualna i politička kreatura vam je već treći mandat predsjednika opštine. To je stravično. Čovjek koji je izbačen iz prve godine srednje škole, a kasnije se lažno predstavlja, i to ja gledam kao osvetu loših učenika. Vidite na zvaničnom sajtu opštine. On je saobraćajni tehničar. Nikad je nije završio. Vidite, kada je nakon osnovne škole, svoje obrazovanje je nastavljao u Zemu, gde završava srednju saobraćajnu školu. Igrom slučaja, ja sam završio tu autosaobraćajnu tehničku školu, je samo sa godinu dana mlađi od njega. Izbačen iz prve godine. Da je upisao naredne godine, bio bi moja generacija, šta je za druga, mislim da smo. E, znači, išao bi sa mnom. Međutim, kasnije sam provjeravao kod svog drugara koji je bio zamjenik direktora, ne znam da li je sada, zamjenik direktora autosaobraćajne tehničke škole, gospodin Tomislav Nađi, on mi kaže, posle tri dana, Miloš, ovog čoveka nema ni u matičnim knjigama redovnih, ni u matičnim knjigama vanrednih učenika. Kako je došao do srednje škole, ja ne znam, ali eto, možda ćemo jednom proveriti. Pa kruži ona anegdota, verovatno se odnosi na njega ovde u Pazovi. Gde je on, navodno, ili neko od tih naprednjaka rekao, e, kada sam znao da je ovako lako završiti fakultet, završio bih srednju školu. Prema tome, mislim da to i zaista debelo utemeljena u istini kad se radi o kadrovima Srpske napredne stranke. Da podsjetimo, sve vreme pričamo o predsjedniku opštine stara, u trećem mandatu. Tako je, tako je. Tada. E, danas je... Gledalci, to ne ispuca iz vida, da. E, danas je taj predsjednik opštine u trećem mandatu, gospodin Đorđe Radinović Džokej, ugledni građanin Stare Pazove, naravno predsjednik opštine. Inače je nosilac ordena Svetog Save od 21. maja 2015. godine. To je najviše odlikovanje koje dodeljuje Srpska pravoslavna crkva. A zamislite obrazloženje. Kaže, za zasluge, trud i višestruko dugogodišnje zalaganje na dobrobit crkve i naroda. Znate šta? Da vam se utroba okrene. Jer svi znamo ko je Džokej. A svi znamo ko je i pre toga, ko su bili nosioci. E, tako se svrstao red dobitnika, kao što su recimo Nikola Tesla, Vojvoda Stepa Stepanović, ne znam, Dejan Bodiroga, Vlade Divac, Novak Đoković, Emil Kusturica. A i vaš Džokej je sa njima sada. Tako je, svrstao srednji, pa uzmete Medvedava, pa Putina i tako dalje. Pa evo, u jednom slučaju, i moj stric je dobitnik ordena Svetog Save, prvog stepena, to sam našao u arhivu kad sam radio jedan rad, to ću vam pokazati. U Australiji, kod njegovog brata sam bio, ali on je čovjek svojim sredstvima to, evo ga. Uroš Petrović, to je glasnik Srpske pravoslavne crkve, 1/1991. Ali je čovjek svojim sredstvima. Dao je svoje zemljište da se izgradi, mislim da će se dobro, mislim da je manastir Svetog Save u Ilajinu kod Melburna. Ali je čovjek dao svoje pare, odnosno svoje zemljište. Idemo dalje. Pored ovog ordena, on je nosilac ordena Svetog Arsenija Sremca. A to vam je drugi srpski arhijepiskop koji je na tronu zamenio Svetog Savu. 1233. do 1263. Neverovatno. On je nosilac i tog ordena. E sad, da vam ne čitam, pošto nemamo mnogo vremena, to je ispratila i lokalna televizija, odnosno radiotelevizija Stara Pazova. Da vidimo samo da, kada je pred veliki broj vernika i gosti održana je sveta arhijerejska liturgija u porti hrama u Belegišu od strane vladike Sremskog Vasilija, o kome je govorio gospodin Ulemek, u sasluženje sveštenstva. Ovom prilikom predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović uručen je orden Svetog Arsenija Sremca, najveće odlikovanje u eparhiji Sremskoj. I kaže, za izuzetan doprinos u razvoju duhovnog i crkvenog života. Bože, imali te. Eto, jedino to mogu reći. Da, ovo meni sve liči, da vam kažem iskreno, na indulgenciju. Čuli ste za indulgenciju, to vam je institut otkupa grehova počinjenih, ali i planiranih. Ko je bio na snazi u katoličkoj crkvi? Ko je doveo do reformacije? Bravo, do reformacije svega ostalog. Ali on nije kupovao svojim sredstvima, nego je kupovao narodnim sredstvima, opštinskim sredstvima.
dajući pare ovom i naravno dobio je ta dva ordena. Ovo da vam kažem iskreno, po meni i za svakog normalnog čovjeka, niti je normalno, niti može biti. E sad imate vrlo čudne odluke koje je on donosio lično, imate jednu od tih... Raspolaganje novcem. Tako je, dodeli sredstava iz budžeta. Pa kaže, predsjednik opštine Đorđe Radinović Đokić 14. februara 2022. godine doneo odluku o dodeli sredstava iz budžeta opštine Stara Pazova organizacijama i udruženjima građana za sprovođenje programa i projekata od javnog interesa. Molim. E sad da čujemo neke karakteristike. Samo neke, tako je, samo neke. Od javnog interesa. Samo neke, da, pošto žurimo. Nemojte bojte... samo da preskočite udruženje Miloš Šestić. A nećemo to, da. Nemojte. Da. Kaže, za ovu namenu planirano su sredstva u ukupnom iznosu od ogromnih 59 miliona dinara. To vam je 500.000 evra, tačno pola miliona evra. Po kursu od 118. Da čujemo kako se deli pola da. Miliona evra. E, koje su podeljene kada spoređene na... Tako je, na sledeće. Ali to je samo za 2022. godinu. Da. Mi smo pravili analizu za 2022. A šta je sa ostalim godinama? Da čujemo. E, ovo samo neke stavke. Ovo samo neke neću mnogo da čitam, pošto mi gospodin Mile reče prošli put, Miloše, ono je previše. Idemo, nekoliko. E, lovačko društvo, Stari Banovci, 950.000. Ekološki pokret, Dunav, Belegiš, 700.000. Udruženje pčelara, Pčelinjak, Novi Banovci, 1.000.000 dinara. Znate zašto sam apostrofirao ovo udruženje? Zato što je na čelu tog udruženja moj komšija, dečko, dobar dečko, ovako, kako je učen u tu priču? Ne znam, ali znam da se čelama, amam baš nikakve veze. Sem kad ga je ujela pčela. Ne verujem da ga je ujela u životu. E. Lovačko društvo Fazan Belegiš 1.535.000 dinara. Udruženje građana Sana Stara Pazova 700. Udruženje građana Martina Novi Sad. Sada mi finansiramo Novi Sad. Mislim, to je zaista. Udruženje veterana Miloš Šestić Novi Banovci 1.000.000 dinara. Znate zašto? I na to sam potencirao. On je rođen ovde na, čini mi se, na Salašovom. Na Petrovića. Petrovića, mislim da je. Svaka čast Šestiću. Odličan igrač. Nema veze sa Belegišom. To rođeno ovde. Nema govora, ali znate kako? Bode oči svim Novobanovićanima kad znaju ko vodi to udruženje. To je veliki problem. Miloš Šestić, ja verujem da čovjek i ne zna za ovo. Da. Možda je čuo, evo sad. Šestić živi u Beogradu, ima dva sina, supruga mu umrla, prva s kojima decu, živi u Beogradu, nema veze s tim. Da. Čak pošten dečko. Čak pošten dečko. Mi ga zovemo krivi ovde u Pazovi, a pošten, mnogo pošten dečko. Pa mogu samo da ga obrukaju. Što kaže Miloš, ne verujem ni da zna za taj fond. Udruženje građana Tina Pećinci 700, udruženje žena Sara Stari Banovci 600 i tako dalje, udruženje penzionera, e, u tih udruženja imate sijaset. Neka im da nekim organizacijama ne treba. Treba nekim kudovima dati, treba, sve je to u redu. Ali u ovim iznosima i da ima nekoliko udruženja, pa čekajte, nema logike. Udruženje građana i mi smo Sremci. E, to je ovo što gospodin Mila kaže. Stara Pazova 490.000. Dobro. To je mama od jedne službenice iz opštine. E, sad Subnor Podunavlje, Stari Banovci 910.000. A vidite ovo, ovo je... Zar je moguće da ima živi članova Subnora? A moguće. Da. Znači, taj je morao biti 1915. godište da bi bio u ratu. Pa to su njihovi unuci, verovatno, poštovaoci njihovo like. E. A imate ovo, kaj je društvo Debeli i Mršavi, Stari Banovci. Udruženje Plitvice Novi Banovci. I ovde znam čoveka koji vodi ove Plitvice. Znam da... Voleo bih da se napravi analiza gde su otišla ta sredstva, stvarno, gde su potrošena, gde su utrošena ta sredstva. Vi ste bogata opština, da se razumemo. Samo sekundu. A što se vi čudite da udruženje, da Subno ne postoji? Pa ko vlada ovom državom? Sinovi, ćerke i unuci komunista. Da. Halo? Deca komunizma. Da. Oni vladaju. Nema tu nijednog poštenog Srbina, jer da ima poštenog Srbina ne bi radio to što je radio. On je dobio to odlikovanje zato što je posao od 2 miliona na pravoslavnoj crkvi u Staroj Pazovi napravljeno 8,5 miliona i dato Vujčić Draganu zvani Bega pokojnije iz Stari Banovaca, izbeglica iz Gline,
njemu je dato 8,5 miliona. Nije njemu dato, podeljeno je. Znači, posao 2 miliona, ja sam doveo čoveka i kažem, aj mi proveri ova 4 prozora, ovi 2 vrata i ovo ovdje okolo, ova iverica što je stavljena, koliko to košta? Kaže, Mile, sa svim troškovima 2 miliona, sa svim mogućim bacanjima i zajebancijama. 8,5 miliona je fakturisano. Gdje su ošle te pare? Gdje su ošle te pare? Sad ja više kad sam pročitao da je Srpska pravoslavna crkva uzela 48 jutara hektara čega zemlje, sad ja više sumnjam i u pravoslavnu crkvu i u vladiku i sve. Znači, zato mu je dao to, ti meni ovo, ja tebi ono. I treba da je sramota i da Bog da im to zadnje bilo. To je s moje strane, izvini, molim te. Opština Stara Pazova je uvek decenijema bogata opština. Koliki je njen budžet? Kažu oko 70 miliona. Ne, preko 30 miliona. Ja sam dobio takvu informaciju, 34 miliona. Znači, ima se, može se, naravno, da se deli, da. E. I zato ovo... Za vreme stare Jugoslavije 5.500 privatnih zanatlija smo imali. Da. I da bi se rimovalo, znači ima se, može se i zato ovo radi se, jel? Onda, Kater studio, Ograna Kater, produkcije Beograd, 1.300.000. Teslino jedinstvo, Novi Banovci. Ja živim u Novim Banovci. Nemam pojma šta je to. Mnogi ne znaju, Teslino jedinstvo. Nije mi jasno. E, ovo mi je formula obrazac u stvari kako se ače naše pare i kako se kupuju glasovi i korumpiraju ljudi. Šta da vam kažem? Ovo su sve upitne. Verovatno oko glasovi, sigurni glasovi. Pa 100%, vidite koliko organizacija, ovo su sve upitne subvencije, kažem, po meni možda i za krivične prijave mnoge. I verovatno ćemo krenuti s tim, polako prikupljamo podatke, vidjet ćemo šta nam je činiti. A ovom je ta odluka sa svim tim ljudima, odnosno organizacijama, institucijama koje su primile. To je komplet. To sam samo izvukao neke, vidjeli ste. I ovo mi je po meni schema pranja novca po onom, mnogo pije, malo šarcu daje. Nekad je bilo malo pije, malo šarcu, a sad mnogo pije, malo šarcu daje. S druge strane, važne indikativne činjenice bile bi po meni da vidimo kada i u koju svrhu su osnovane ove organizacije i udruženja. Gde su im sedišta, jer postoje indicije da postoje samo fiktivna sedišta, i ko su im zastupnici. I to ćemo morati analizirati do detalja da bi vidjeli da li postoje osnovi za podnošenje krivičnih prijava. Jer ovo zaista propustite ovako, 500.000 evra da neko raspolaže sa karakterom kakav ima, nedopustivo. Ako imamo bar malo časti i obraza. Vidite, ove pare su mnogo pametnije. Moj vam je savjet da proverite, 30 kusur godina sam novinar, da proverite kako idu sredstva za informisanje u lokalu. Obično u svim opštinama u Srbiji, od Južne Srbije gore, novac uglavnom pokupe Informer i ostale slični tabloidi iz Beograda. To ćemo provjeriti. Da, verovatno, zato što da... A dobro, da vas ne prekidam. Režimski mediji, to se podrazumeva, da. Vidite, ove pare su mogle biti mnogo pametnije utrošene. Gospodin Mile zna bolje od mene. Kako nam je stanje kanalizacije? Kakav je kvalitet vode ovde? Kakav nam je javni prevoz? Stanje u predškolskim ustanovama? Znači, na mnogo, mnogo pametnije i korisnije koristije stvari moglo se ovo utrošiti. Što se tiče samih nekretnina, gospodina Đokeja, ja bih voleo kad bi neko mogao da proveri njegovu imovinsku kartu. Da vidimo šta je imao kada je ušao u politiku 2012. Nije ništa imao, sem kući. A da vidimo šta ima danas. On čovjek iz službenog vozila ne izlazi. Ja vam garantujem da možda i spavao u službenom vozilu. To je neverovatno. A sume za reprezentaciju, za njegovu reprezentaciju su enormne. On je kod ovog BG pričaju svi. Na doručak ili na ručak. Ili jedno i drugo, kad ide na posao do ručka i kad se vraća s posla ručka. Znači, mi smo doveli jednog predsjednika opštine koga treba da to ima ovde, da ne kažem kao šta, on čovjek bolje zna. I Boga mi izgleda i jesmo. E, sledeći, Petar Preočen, zvani Pera Behaton. E, to mi je čovjek koji je pre ulaska u politiku bavio se proizvodnjom Behaton ploča. I potvrđenju gospodina Ulemeka, ja hoću da verujem da je to tačno, on je to rekao u jednoj emisiji, to je čovjek koji je dugovao pre ulaska u politiku negde oko 80.000 evra zelenašima. Nije smeo da spava kući. Čekaj, jedno vreme pobegu u Bosnu. Bravo, u Bosnu, čuvao čamci na Dunavu. Sad ćete se onog filma
čuvari ovaj plaža. Plaža u zimskom periodu. Tako je, tako je. E, vidite, samo za nekoliko godina vlasti on je stekao ogromno bogatstvo. Imate novu kuću, mogu vam pokazati sliku. E, sad, ovo mu je stara kuća, to nema veze, ali je rekonstruisana i ulicu je svoju doveo do perfekcije. Mislim da je Grčka ulica u Starim Manocima. E, ovo je nova kuća, ali iz daleka slikana, pa ću vam pokazati. Znači, ovo je njegova ili je ovo njegova? Znači, to nisu više kuće, to su vile. Njega ili i njegovog tog kompanjona koji rade. I to gde? U elitnom naselju, odnosno elitnom delu na bregu koji ima pogled na Dunav. Idemo dalje. Čovek podiže zgrade u Starim Banovcima. Poslovno. Da, ja sam rekao tri, ne, stambene za prodaju. Ja sam mislio tri, ali niče i četvrta. Kostur je već urađen. Evo vidite, to je to. Da li je on ili u kooperaciji s nekim, ne znam. I to bi valjalo proveriti što kao. Evo, pogledajte. To sve slike. Evo, četiri zgrade. Ovo je bila prva lokacija te fabrike Bekarton ploča. To gospodin Mile opet bolje od mene zna. To je, mislim, u Starim Banovcima da je bilo. Ovo je druga lokacija. A sada je... Ovo je treća lokacija. Znači, treća lokacija. I on je sada postao tajkun. E, sad vidim da pružaju taj asfalt od Nove Pazove prema Starim Banovcima, tamo prolazi pored ove zgrade, verovatno je čovjek znao rekonstrukcija puta, odnosno preslačenje asfaltom ovaj... Inače, kad završi zgradu, dok ne proda stanove, ovi ostali koji prave zgrade ne mogu da dobiju upotrebnu dozvolu dok on ne proda sve stanove. Što je stravično. To mu omogućava predsjednik opštine. Da. E, vidite, zbog njega su zatvarane ulice, dok je radio njegova građevina. Zatvorena ulica. Da. Isključivo na struja. Nema šta nisu radili. Onda imate s druge strane kanalizacija. E, to je vrlo bitno. Vidite, zbog njega je rađena kanalizacija. Od naselja, od centra naselja Banovce Dunav do njegovih tih zgrada. To je u dužini od nekih 800 metara. A znate ko je kao sufinansijer bio? Bila je autonomna pokrajina Vojvodina, odnosno kao je pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. Ali se postavlja pitanje ko su ostali sufinansijeri. Da li je on ili neko od tih njegovih kompanjona. Znači, zašto je rađena kanalizacija? Zašto ranije nije rađena? Rađena je u stvari kad su završene njegove zgrade da bi se te novo podignute zgrade mogle priključiti na tu kanalizacijonu mrežu. Koliko je koštala ova investicija, Bog dragi zna, to možemo proveriti jedino kad oni padnu s vlasti, a nadam se da će to uskoro i biti. Tiče ostali, Jovica Gagrica, tu je bio grafički radnik, sada je fakultetski obrazovan građanin. Postavlja se pitanje kako je stekao diplomu. Ja sam, igrom slučaja, dobio u moje sanduče jednu ceduljicu, koju opet, kada ponavljam, čuvam kao relikviju. To je verovatno neko od mojih dalmatinaca ubacio u moje sanduče. Vidite šta piše. Malo smešao, ali dobro, jer gore gornji desni ugao, 100% tačno. I onda on navodi tu da je otac Brici, Beare Milana, o njemu ćemo te kasnije, to je šurak od ovoga o kome ćemo sad pričati. Kaže, ovo Beara kupio invalidsku penziju, veza bio taj i taj, to ćemo... Da, onda zet Milana Beare, znači Jovica Gagrica, da je kupio diplomu, da je obećao i svom nekom drugaru da mu kupi ako mu treba i tako dalje, i da sređuje i svom šuraku, odnosno Milanu Beari. E sad, inače, to mi je čovjek koji je univerzalni genije. On je za vrlo kratko vreme promenio tri direktorska mesta. Najprej bio direktor radiotelevizije Stara Pazova, a ponavljam još jedan put da garantujem i dan danas ne znam sve padeže, a onda je postao direktor javno-komunalnog preduzeća Čistoća. Zadužio je to preduzeće za nekih 50 miliona dinara, to je nekde oko 400.000 evra, a onda je kao nagradu dobio direktorsko mesto u Galovici, koje je mnogo veće javno-komunalno preduzeće od Čistoće. E sad, ja bih postavio pitanje, postavio sam i pre 15 dana, nisam dobio odgovor. Da li je tačno da je za vreme direktorovanja kupio dva stana, stan u Beču, priča se, postavio pitanje samo da li je tačno, u vrednosti od 300.000 evra, plac, dva ogromna lokala,
opremu za štampariju, isto licitira se sumom od nekih 300.000 evra, nekoliko skupocenih automobila. Ja sam mislio da je to pre godinu dve dana, gospodin Ulemek me ispravio, reče da je pre 4 godine. Ispred njegove kuće su izgorela 3 automobila. Nestalo je struje, verovatno je nekom nešto bio dužan. 3 automobila za jedno veče. Znači, 2 njegova ili jedno njegovo, jedno od njegovog brata i jedno službeno. On je za nekoliko dana ili za 10-15 dana kupio 2 automobila svoja, ali se ne zna šta je bilo sa službenim. I otko službeni automobil noću kod, ispred njegove kuće. Znači, radi što god hoće. I ja, ako je ovo sve tačno, ja bih samo postavio pitanje kako Vučić kaže, onako cinično. Odakle majstore? Odakle i na koji način majstore? E sad, voleo bih da saznam isto kako su prodavana i preprodavana grobna mesta dok je on bio direktor, dok je bio u mandatu direktora javnog komunalnog preduzeća Čistoća i zašto njega i Dmitra Škorića, koji je bio tada šef grobalja, ne groblja, nego grobalja, pošto ih ima više, zovu Pazovački Topalovići. To je bilo vrlo interesantno. Sljedeći na listi je Milan Beara. To vam je inače muški frizer, odnosno seoski brica, kursađija, koji je najprije bio predsjednik savjeta mjesne zajednice u Novim Banovcima, ali to mu je bilo malo, pa je onda postao zamjenik predsjednika opštine, a danas je pokrajinski narodni poslanik, verovali ne, muški frizer, seoski brica. Naravno, dobro bilo, odnosno dobro bilo kad bi se moglo saznati kako, kako se došlo do placa za perionicu kamiona i za tehnički pregled koji se sada ne vodi na njemu u industrijskoj zoni, nego priča se na njegovom tastu Vukmiroviću, gospodinu Vukmiroviću. Idemo dalje. Dmitar Škorić, volio bi da nam odgovori na pitanje gde, kada i koji fakultet je završio. To je dečko koji tablicu množenja ne zna. Dok je bio šef groblja, dobro bi bilo isto da kaže kako su prodavana i preprodavana grobna mesta. To je onaj što se rekao malo pre, da ga zovu Pazovački Topalović, jedan od Pazovačkih Topalovića. Grobna mesta su plaćena delom na račun, a delom na ruke. I kažu da je taj tal bio negde u nekom kafiću La Luna na, u naselju Banovci Duna. Trebalo bi to proveriti da li je tačno. To je čovjek koji iz službenog vozila ne izlazi. Sada, svoje vremena nije imao za lepo da jede. Jer znam ga, bio je kod mene u stranci, znam ga kakav je i ko je, šta je. On danas ima stan 1 ili 2, priča se da je kupio plac, ne znam, trebalo bi proveriti, iz službenog automobila ne izlazi. I tako dalje, i tako dalje. I isto važi za nje. Odakle pare majstore? Gospodine Crnomarković, ono što je interesantno, vi kao da pričate o nekim šefovima država, o nekim premijerima, u stvari radi se o opštinskim funkcionerima stare Pazove. Kako, mislim, dokle to više ide? Ne znam, mislim, ja verujem da je vaš spisak, da ste ga načali tek. A recite mi, do koje to više srazmara ide? Pa ne znam šta da vam kažem. Ja mislim da oni nemaju granice. Nisam džaba rekao da su oboleli od pohlepe. Dokle će ići? Iće dokle dok ih ne sprečimo. Iće sve dotle dok ih mi, kao narod, ne sprečimo i dali ćemo se ovo što kaže gospodin Mile. I kada osvesti statke na put tome, više nemamo pravo da ćutimo. Moramo pokazati bar malo i lične, i političke, i građanske, i svake druge hrabrosti. I da stanemo na put svemu ovome što nam se dešava. Ovo je zlo. Protiv zla moramo da se borimo. Zato će se ove emisije nastavljati pa dokle stignemo, a u svakom slučaju svima nam je u interesu da se ovo čuje što dalje. Hvala vam svima. Ove emisije će se tek nastaviti. Hvala vam još jednom i ostanite uz vaš kanal Fajter.